Rodgersson, Дезапетер, Миногласица. Я хочу бити, я хочу бити слободан. То је моје име, зато ћу бити слободан. Я хочу бити слободан, я ћу бити слободан. Do tebe, doktor. Gdje je tavala ime? Pa ću biti slobodan. Stavno mi se biti na tebi. Mislim, Peder. Ja sam slobodan. Zato ću biti slobodan. Maniac.